Na član 1. Amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Dame i gospodo, ovo je četvrti u nizu zakona koji su u direktnoj nadležnosti i resoru ministra Nedimovića i ja ću sada na neki način da zaokružim priču o ovim načelnu, zapravo suštinske naše primedbe na sve ove predloge zakona. Najpre, i ovaj i ovi predlozi zakona, kao i mnogi koji mi ovde dobijamo, su samo izmene i dopune postojećih zakona, a naš principijelni stav je da to nikada nije dobro. Ako se želi ozbiljno normirati neka materija, onda treba lepo da se uradi predlog zakona iz početka. I lakše se radi, i lakše se primenjuje. Uvek kada se vrše izmene i dopune, ostane nešto što se ne obuhvati tim izmenama i dopunama, pa onda opet imamo izmene i dopune, izmena i dopuna, i onda to stvara utisak i neozbiljnosti, a i poprilične pravne nesigurnosti. I zato vam preporučujem, ministre, pošto ste već najavili neke predloge ovde za parlament, vidite to u vašoj službi, predlažite nam celovite zakone. Naravno, zbog čega vi ovo radite? Zato što se vama nekada jako žuri, pa onda morate navrat na nos da promenite jedan ili dva člana, samo da biste zadovoljili kriterijume koji se od vas traže, i onda zanemarite onaj suštinski deo zakona i materije koju određeni zakoni tretiraju. To je zapravo ta naša druga principijelna primedba, usklađivanje predloga zakona, a onda i zakona sa propisima Evropske unije. Mi vam godinama govorimo da je to loš pristup, da mi treba da donosimo zakone koji su primereni našoj državi, našem mentalitetu, našem narodu, našim uslovima života. Ne može se... Postoje neke odredbe, neki principi koji mogu da se primenjuju svuda, ali postoje i određene specifičnosti koje moraju da budu primenjene u određenoj zemlji. U tom smislu, čak i kada bi smo prihvatali taj vaš stav da je evropski put za Srbiju dobar, ovakav način donošenja zakona ne bi bio dobar. Naravno, mi ne prihvatamo ni taj takozvani evropski put i danas smo više puta govorili da je krajnje vreme, da zaista, kad kažem krajnje vreme, onda stvarno više nemamo ni trunku vremena da čekamo. Srbija mora da se odrekne puta u Evropsku uniju, Srbija mora da se okrene svojim prijateljima. Ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji sa Srbima je nešto čega se ježi svaki normalan čovek. Lako je sedeti u Beogradu, lako je sedeti u Narodnoj skupštini, u vladi, pa i šetati svakim po Beogradu ili nekom drugom gradu koji nije u tom gvozdenom prstenu u kojem se nalaze Srbi sa Kosova i Metohije. I moramo voditi računa ne samo da se održi konferencija, da se kaže mi vas nećemo ostaviti na cedilu, mi brinemo o vama, ajde da pokažemo da brinemo. I treba da znate, a pretpostavljam da većina vas zna, da je jedini način da se sačuvaju Srbi na Kosovu i Metohiji, da se sačuva Kosovo i Metohija u sastavu Republike Srbije, da sačuvamo svoj ustavni poredak, suverenitet i teritorijalni integritet, ta dva izraza koja, nažalost, sve ređe čujemo od predstavnika vlasti, jeste da se odreknemo evropskog puta, da zamolimo Rusku federaciju, da zamolimo Vladimira Vladimiroviča Putina da uđemo u savez sa Rusijom, da uđemo u ODKB i da na taj način sačuvamo svoju državu, da vratimo dostojanstvo i državi i narodu. Ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji, koliko je po život opasno, koliko je po teritorijalni integritet opasno, toliko je zaista ponižavajuće da Šiptari mogu da rade šta god hoće, zato što su ove koje vi
nazivate prijateljima, zapravo naši neprijatelji, a njihovi iskreni prijatelji i rade u njihovom interesu, a ne u našem interesu, ne u interesu pravde i pravičnosti. I s tim zaista mora definitivno da se prekine. I dajte, bar jedan put predložite zakon gde se nećete pozivati na Evropsku uniju, na usklađivanje sa Evropskom unijom, jedan put donesite, evo vi predložite ministre zakon koji će biti u interesu malinara, u interesu proizvođača mleka, mesa, onih što žive u Srbiji, u interesu te poljoprivredne proizvodnje o kojoj ste govorili, prehrambene proizvodnje o kojoj ste govorili. Sve to lepo zvuči, sve to lepo pričate, ali onda dođe SSP, pa onda jabuke u Srbiji budu skuplje od onih koje uvezete, zato što po SSP-u uvozite njihov škart bez plaćanja carine i na taj način, između ostalog, ugrožavate srpskog seljaka. Sledeća naša primedba koja se odnosi na ove zakone, na predloge zakona, sad govorimo o ovim zakonima gospodine Nedimoviću, ali odnose se manje više na sve, pokazuje kroz ove predloge, odnosno kroz razmatranje amandmana, vladajuća većina pokazuje koliko joj je nebitan stav opozicije, a što, verujte, nije dobro. Mi, kao najveća opoziciona partija u parlamentu, Srpska radikalna stranka, i to celokupna javnost vidi, ovaj posao radimo vrlo predano, vrlo vredno i vrlo ozbiljno. I naši amandmani, sada kada vi više nemate one stotine amandmana, pa ni mi nemamo, na to ste nas vi naterali, kada imamo amandmane koji se odnose na svaki konkretan zakon i sami vidite da su ti amandmani zaista u cilju poboljšanja zakonskog teksta, a sutra i primene zakona. Znate, nije dobro kada mi vas često upozoravamo na to kada vi ovde usvojite na predlog vlade, skupštinska većina usvoji zakon, mi vam unapred kažemo, ljudi, donosite neprimenjiv zakon. Vi kažete, ne, to nije tačno, ovo je najbolje na svetu. Posle 10 dana ministar izlazi na televiziju i kaže, znate, mi imamo problem, ne može taj zakon da se primene, ali evo, mi pripremamo izmene i dopune za skupštinu. To nije dobro. Zato bi trebalo da se stvarno ozbiljno zabavite ovim amandmanima, da se ne radi navrat na nos, imate dovoljno vremena, imate službe i nemojte da se rugate narodnim poslanicima odgovorima zbog čega ne prihvatate naše amandmane. Vi najčešće nama kažete da naše amandmane ne prihvatate zato što je u vašem predlogu nešto urađeno bolje i zato što vi mislite da je takvo rešenje primerenije. I zamislite gde je tu argument. Vi protiv naših argumenata kažete primerenije. Dobro, ako je to argument, onda mi kažemo primereniji amandman. I gde je tu ozbiljna rasprava, gde su tu argumenti, nema ih. I zato posebno, evo, želimo da skrenemo pažnju i Republičkom sekretarijatu za zakonodavstvo. Ovde ste, kada je u pitanju ovaj konkretan amandman na član 1. predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o zdravlju bilja, gde sam ja uložila u ime poslaničke grupe Srpske radikalne stranke amandman na član 1. i tačku 1., a ovaj član 1. se odnosi na osnovni član 4. Znate, ovako kad radite izmene i sad niko živi i ne zna o čemu ja pričam, jedva i vi možete da me ispratite. A sve od reči do reči govorim tačno. I onda nama vi kažete ne možete prihvatiti naš amandman zato što se u izmenama i dopunama ne menja tačka 1. predloga zakona. Zamislite vi koliko je to, vi niste pravnik. Znam da jeste. Ovako sam rekla pre neki dan ministru Ružiću, vi ste pravnik, pa je on skočio da... ja bih sad pitala da li je i Dejan Đurđević pravnik. A ja znam da jeste, kao što jeste i vi. Dejan Đurđević je doktor nauka, on je direktor, jel tako, sekretarijata za zakonodavstvo. Ja ga znam kao odličnog pravnika iz nekih drugih vremena i čak ne verujem da se kao stručnjak pokvario, ali... Kako je moguće da kažete da
se ne menja tačka ovog člana 1, odnosno člana 4 osnovnog zakona i da zbog toga ne možete razmatrati i usvojiti naš amandman. To jednostavno nije normalno. Po našem nakaradnom poslovniku je tačno da se ne može menjati član koji vlada ne menja, što je takođe van pameti. Ali u okviru jednog člana koji vi već menjate i predlažete izmene, kako je moguće da kažete da mi nemamo pravo da menjamo neku tačku, a vi se niste setili da je promenite. Dakle, ovo moje obraćanje, kažem, poslednje po ovim vašim predlozima, krenuću, da, po ovim vašim predlozima je više načelno, principijelno i više upozoravajuće da bi zaista trebalo, ako želite da ozbiljno sarađujemo, da nas tako i tretirate i da se ne rugate sa onim što mi ovde radimo. Hvala. Hvala koleginice Radeta. Reč ima ministar poljoprivrede, gospodin Nedimović. Izvolite. Poštovani gospodin predsedavajući, poštovane kolege poslanici, pre svega ovo želim da kažem zbog javnosti. Niti se ja kome rugam, šta više, uz veliko poštovanje uvek se obraćam svakom poslaniku. Poštujem poslanike koji rade, sede ovde i dan i noć. Tako da na ovaj zadnji deo vašeg izlaganja samo bi to mogao da kažem. Drugu stvar koju želim da kažem jeste da žuri nam se oko ovog izmena i dopuna zakona o zdravlju bilja. Reći ću vam konkretan razlog. Uopšte nema veze sa Europskom unijom o kojoj se priča. Nego baš suprotno, ima veze sa Ruskom federacijom. I ima veze sa fitosertifikatima oko izvoza jabuka, nektarina i krušaka da bismo potpuno zaokružili sistem na osnovu zahteva tržišta Euroazijske unije. Tačka. Hvala ministre. Reč ima Vjerica Radeta, pravo na repliku, izvolite. Najpre ja vama da kažem, ništa lično nije bilo kada sam govorila o odnosu ministara i članova vlade prema Narodnoj skupštini i mi nikada ne izbegavamo da kažemo ko je taj ministar koji ima dobru komunikaciju sa narodnim poslanicima. Vi ste bili narodni poslanik i možda zbog toga vi zaista imate takvu komunikaciju, možda znate kako izgleda kad ministar, odnosno se sećate kako izgleda kad ministar ne obraća pažnju na ono što mu se govori. Dakle, nije ovo bila lična primedba, a što se tiče ovoga što vam se žuri sa ovim zakonom zbog odnosa sa Ruskom federacijom, daj Bože, to je tako. Ja govorim prvo o ova sva četiri predloga zakona. I vi ste u svakom naglašavali Evropska unija, Evropska unija, Evropska unija. I dajte da požurite sa svim zakonima koji bi nam omogućili što je moguće bolju i bržu saradnju sa Ruskom federacijom i tu ćete imati i tekako saradnju Srpske radikalne stranke i podršku zato što bi zapravo na taj način promovisali našu politiku. A vi imate onaj sporazum, odnosno mi imamo sporazum o kojem smo govorili o Ruskoj federaciji, koristite ga ministre, koristite ga maksimalno za dobrobit Srbije, za dobrobit svih građana Srbije i insistirajte u vladi, insistirajte kod predsednika države, vi narodni poslanici takođe, prekidajte ovaj put ka Evropskoj uniji, uništiše nam državu, uništavaju nam narod, ostaćemo bez dela države ako ostanemo na ovom nakaradnom putu i gledajte što pre da se ova politika vaša zaokrene ka politici, ka Ruskoj federaciji, ka ODKB-u i da konačno i ova država i ovaj narod počne normalno da živi, da prodiše, da se oslobodimo straha, da se oslobodimo poternica, da se oslobodimo prstenova oko delova svoje države, ovo što se dešava postaje nepodnošljivo.